Dobro, brate, koje ti je? Za tvoje dobro ti govorim. Hoćeš da izađeš? Evo ja ću ti platim 50.000 eura, hoćeš da izađeš napad? Ne zanimaš me, skloni se odavde mi. Ali Jacksona on nikada ne pije, napolje nikada ne pije, ne pije. Nikada, nikada, pije vodu. Dobro, evo se cool. Sad, znači, razumim. Samo da bude normalan. Da, baš će biti normalan, baš će sad biti normalan. Ali prate, ako mene on ne zanima, ja njega ne zanima, ne razumiješ šta je problem. Problem je što drugi ljudi tako drugačije. A boli malo da bude, očigledno on ne gleda tako, očigledno on ne gleda. Slušaj, nisi u Beogradu. 4 mjeseca je ono, ti si 2 mjeseca. Bio je 3 mjeseca, ja sam mjeseca. Je li bitno to? Da. Znači drugačije, teren. Svaki mjesec je jebeno drugačiji, vidjet ćeš jebeno samo. Ja vrlo dobro znam, samo ću ti reći, znam svaku stvar, svaki detalj o svakom zadrugaru, sve od honorara do svega. Ja znam sve detalje o njemu i to mi najbitnije. Ja znam o svakom, uključujući tebi, veruj mi, teško je. Nemoj da pije, to ne da se ponaša. Znači, bilo je cool. Ona je klinka, ti si zrela, budi zrela. Budi zrela ako je ona klinka. Kija, ako si ti zrela, budi zrela. Ja sam zrela upravo zbog toga, hoćemo pomoći. Čuvaj ta Sanja za 100, za Sanja, nemoj ovako da pije. Sorry, za 100, hoću njemu da pomoći. Nemoj da mu pomoći, pusti pičku materinu, brate. Pusti ga da ode da prebije to, da se vrati da spava. Zato što ti sad njemu hoćeš da pomoći, on je svestan da hoćeš da mu pomoći. Ona će mu prebacuje, šta tebe teši. Kija, ja te nerviram, znaš te tako je, brate. Znači, bila si klinka iz kulira i matora, ja tebe kapiram, kapiram njega i kapiram Lulu, ja tebe ovdje. I vrlo dobro znam sve. Znači, ako ti ja kažem nešto, molim te me sasvim. Izvolite se. Ništa, sve cool. Ja znam koji je tebi trip. Još je redko lepo stopa, majke.